Pozdrav ekipo, je dobroš video, moje ne video. Danas ljudi radimo podjelava challenge u Robloxu. Tako da ljudi, danas je tu sa nama Šime, čiji kanal imate dole u deskripciji, a naravno kanalu i ovo imate ovdje, tako da ljudi obavezno oba kanala subscribe. A da mi ljudi ne dužimo mnogo s ovim uvodom, a mi ljudi odmah se bacimo na video. Alo, alo, Šime. Alo, gdje si? Nisi međede. Pa tu sam i međede, a ti meni kada mega međede. Moje ono nijem Šime, kuda da bežimo, Šime, Šime? Evo ga, bežimo gore, bežimo gore, Šime. E, buljiš, to je ovo lava. Pa budalo, pa ti se sad rekao da je lava. Aj, Bože moj. Pa ja nisam čuo tebe. Ljudi, on voli da čuje ono, subscribe-te se ko Šime. A nikako budalo da su... Pa to je... Mogu ti njih da gurem, mogu ti Šime njih da gurem lava. Možeš prestat majmun, jedan, makni se od mene. A jebem, upite. Makni se Međeda, Jan. Čekaj, stani. Gle, on da jedan. Šime, pa probija lava, probija lava, Šime, pok tebi. Gdje probija lava? Ja, vidi, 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 vidi ovo, alo. Ma to samo tebe hoće potonut. Ma šta, alo? Joj da ga hoće, vidi ovaj kreten. Ne, alo, pa neće vidi svi da potonemo, alo, čekaj, stani, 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 čekaj, bre. U, dobre, dobre, završi se, dobre, završi se. Ljudi moji, ja već je rekao gotovo. Ja, ljudi moji, već je rekao gotovo. Znači, već sam se sam u sebe pisao. Ko je, bre, doktor Igrice, ti? Ti je tako čarogravi. Pa, ja, bre, malo sa doktor, ti međedijano. E, bože moji, ljudi, znači, ako vam postane doktor, ljudi moji, ja stvarno ne znam, onda, onda, stvarno zdravstvo ode u vrage, da kažem, aj, ne veze, tako da Šime u jedna sekunda i počinjemo sa Šime nova mapa, opa. Trenutno smo Šime na farmi. E, ja si spavnuo na farmi, Šime. Nešto je klikčeno. Ja, šta si klikčeno? Kako si gore? Pa ne znam, nešto me bacilo gore. A, pa vidi, ima put za gore. Ima put za gore, međede. Ja, čekaj, čekaj, ako ima put, moram bi ja ti gurem, stani. Kojim putem ti ideš do gore? Gle. Ti si ti gore, ja te ne vidim. Pa nije bitno li me vidiš ili ne. A, vi ste unutra, ja sam na polju gore. Još to volim ugličio, ljudi moji, ugličio sam se. Znači, možemo kažemo da nisam varao. Ne, definitivno, ljudi moji, nisam varao. Šime, varalica sam obično. Tako da, devojke, znate da se ne ide na njegov Instagram profil. Molim, šta? Ko je te rekao? Ja varalica. Ne. Upačo ugličala. E, ne znam ja ništa, Šime, to što se tiče gličio, ja to ljudi ne radim. Ja, boga mi, ljudi, to stvarno ne radim. Či stvarno, evo, ja to ne bi nikada. Šime, nadam se da ćeš sada sapanuti od lave. Jel probija lava kod vas, Šime, jel probija sam mi kažeš? Da. Jel probija sve, a? Svi umirete, a? Čofi neće, čofi neće. Čofi je gore, skriven. Evo, vidi, tamo nam poginu i ono... Laganica, ljudi moji, laganica. Znači, kakav cheater, međed, Šime, čerogavac je poginuo. Cheater, međed, sve. Ne. Ređat, ljudi moji, vi kažete, evo, ja sam ja varao, ljudi moji. Evo, vi, da, ljudi, pišite dole u komentarima, da li je Čofi varao? Ja nisam varao. Mene je spavnulo gore, ja preživio i to je to. Šime poginuo, sapanio se, ovo je od lave, i to je to, ljudi moji. Tako da, obavezno, pišite nešto. Opa, je li ovo isto? Jao, ja nisam sad gore. Ušto mi drago, sad što nisi gore. Ušto mi drago. Jebe mu pitu, kad se tako ugriča. Međed, jedan međedski. Ovo si ne pomera, Šime, ovo si ne pomera, fuck. Piš gore, piš gore, aaa, ček, sapanit će me, dobre, gdje se sakrim, gdje se sakrim. E, ja ću ovdje stanem, Šime. Ja mislim da ovo okej, a? Što misliš, a? Ma neće, ne. Beži tamo, to je moje mjesto. Uda, mogu sad da ga udarim jednom. E, ljudi moji, vidite kako me vreći, ljudi, vidite kako on to me vreći. Ma ne tebe, međede. Ne znam, ja to ću odgovor. A kak se ova glupača uvijek ugliča gore u plahon? Koja? Ova, opet se uglučala u plahon. Jo, vidi gdje je lava, Šime, vidi gdje je lava već. Da vidi stvarno glupoća otišta gore. Vidi što se uglučala. Alo, umiri, Šime, gotovo ja sapan. Sapan je na me lava. A što da gali jesi? Ušto mi drago. A ti nisi umri, šta? Pa nisam još 5 sekundi, još 3 sekunde. Ma kako mene uhvatili, isto sam bio nasprav. Joj. Doktor Igrice, ja sam rekao. On doktor Igrice, on doktor. O, bože. Ti samo preko gličeva možeš pobjeđio. Da, bar oći, ljudi moji, kako neće da ga neki, da meteor barem mu sleti na kuću. Međede, jedan ko, da te šta? Uče helikopter sasjeć. E, ljudi moji, vidi to. Ne, ljudi moji, o meni želizlo. Ljudi moji, kažete meni, pišite da o meni želizlo. Ja mislim da o meni želizlo. Jesi mi opet u zamku, jesu, odlično. Ne, to nije ljubav, Da, ti iz ljubavi malo se siče po nogama. Alo? Koljena da ti steše, to ljudi, je ljubavi se. Alo? Ljudi, vi slušite što meni priča? Ljudi moji, da li vi slušite što ovi čarobruši? Uj, da bog da pao dole. Čekaj, mogu ja tebe da gurim, Šime? Ili da bi mogao... Čekaj. Ja vid ne mogu, šteta, baš šteta. A iskreno, ponada sam se da ćeš da bućneš dole, brate, iskreno. Pa bućnu ćeš ti konju. Što bi falilo da, Šime? Malo da bućneš dole, brate. Ajde ti bućni. Ne! Juj karma. Uf, ne, ovo ne vjerujem. Ova karma, ljudi moji, šta mi uradi sada? Jao bože, da se ovo desilo. Karma iz League of Legends, a? Znači, nevjerovatno, ljudi moji. A što mi nisi bacio heal, brad?
Jedini moj pravi prijatelj mi pružio ruku i da me povuče. Ne, flash mi je na cooldownu bio, pa sam slučajno povučio. Laži, jedini moj, laži, onda je imao flash, ne. Ja ovo ne... Znači, ja ovo tebi sada pamtim, ovo ljudi moj namjerno napravio. Ne, ljudi moj, eto vidite kako se to prijeti. Bože, ja sam znao to dok. Ja sam ljudi moji to znao sam na početku. Ja sam znao to je nemoguće. Ma šta si ti znao, Medjel? Šta si ti znao? A mi smo opet ovdje. Mapa. A što tu sad nova mapa, iskreno, dvije mape rotira, frajer. E pa to, zašto ne stavi neku bolju, vrat? Mislim, šta pa je neko, ovo? Pa neko, na primjer, Ćopje Čiroglat, molim, koje to molim, rekao? To si mi rekao. Ne, ja sam to čuo bio s tvoje strane, da si ti to meni se upravo rekao. Ali dobro, nemoj to vezi. Jugurno sam. Ujde, da ja bar mogu ti gledati. A to vaš to gliča, ova što gliča. Aha. E, ugričali je sada. Sad se ugričovalo. Ja, evo je. Živa je! Jel moguće? Idem gurni u Ćofi tamo. Idi gurni. Kako idi gurni. Čekaj kako te gurim, stani. Pa samo stani iza nje i lagano gurkaj. A ne mogu, brad, neći. Čekaj. E, tu, gurni. Idemo ne dali. Jesu, čekaj. Sad će ovog lika. Stani. Evo ga Živa. Ne! Gurno se ga. Koliko smo zlobni, čekaj da gure mi nju. Vidi, ne da si, joj. Da bog, brad, ti si mi dobro. Ovo je zakon. Kak je pa smo budali. Pa ti budi AFK Manager 1. To pa ti budi ako smeš. Ova, ko si je Joe? Gle, mogu da ga guram, gle, Šime. I ga bacim svoje mape, brad. Možda skoči svoje mape. Ne možeš, šteta. Što je ova gliča, ova gliča cijelo vrijeme. Smo mi opet, nismo ovdje. Ne, Šime, nije tu ta mapa, jao, to je ovdje. Čekaj, 8 sekundi. Čekaj, Ćofi će ovamo. Ej, alo, ne možeš spenj. A može, to je to. Znači tu, evo ga, ja spopio Šime prijatelj moj, ja ću ovdje da je blokiran, da ne može niko je spopne. Ej, alo, nemoj da se penjite. Čekaj bre, kako prolazite bre ovo? Alo, vraći nazad, biš dole. Evo i padale. Isto mi drago. I meni isto, brad. Ali ovi međedi, ovi gličari, ovi što... Oj, ti me gurno toliko. Ne, Ćofi da buk ti da ti si mene prvi gurno. Kakav međedi, ljudi. Peter, eto šta je. Ljudi moji, Šime se... Šime ta zapalila lava. Šime, pa šta ti bi, Šime, prijatelj moj? Pa sam ti rekao... Tebe međe da a ne, nemoj to meni, Šime. Pa nije valjda da bi to stvarno prijatelju radio. Šta bi to stvarno radio prijatelj? Iskreno kaže. Evo sad, ako kaže između nas, niko nas ne sluša. I ti da meni to stvarno radio, Šime. Ma ima ne jedan, pa sam da te sapane znači neki... Ne, ljudi moji, šta vam kažem? Ne može, ljudi moji, kad kupujete prijatelja preko eBay-a, to ne vredi, ljudi. Ja vam kažem, znači, to odmah refund, odmah ja ću to morati poslati urednom Šimetu. A, bože moj, znaš šta ja bacam budala pare? Aha, ovo je lako, to je to. A, ona je bila nova mapa, prošto. I pa je. Jedino što nas je ono zeznulo dva puta za redom, ne znam. Ma, prestani da ustate. Ma, čutu da bog da krema, kako te rekao. Ne, to nisam to rekao. Ajde gore. Okej. Op, jao da, bar hoće da se zapani. Ne, Ramo! A sad se da ga gura, da malo te gura samo. Ne, ljudi, on je Peter. Ne bi ja to Šime Ramo. Vidio? I, alo, guru ti mene budalo. E, kurim, Šime. Jel pala? Jao nije. Čekaj. Spacela se. Ej, spacela se, ne, šteta. Spacela se, gure. Čekaj, neće. Alo, gurno ćeš mene bre, alo, čerogledaj. Da, bar hoću. Da, bar nećeš. Čekaj, evo ga gurno. Gurno se ga Šime. Nije skuri mene neko gurno. A, ko? Ne, nisam ja teo, nije, ljudi moji, bište u komentarima, ja to ne. Sigurno nisam teo da ga gurno. Ne, ljudi, on je zloban čovjek. Ne, bi ja to, ja to ne. Sa 100.000 on se promijenio, znači on je postao zlo od čovjeka. Eto, vidite, dobro, od čovjek. A ti si ne čovjek, Šime, vidiš što je velika razlika. Šans. E, ljudi moji, šta nam priča? Šta ovdje stanem? Ništa, ja ću na neku. Ja na drvaca stao. Ja stao na likušu. Aha, znači gazi po ljudima, eto kakav je. Ne, ljudi moji, to je u prenesenom značenju, nisam ja to tako htio, nego morate da se spasite, razumijete, ovo je sad ovdje, znači, opasna situacija i šta ćete? Gdje trči? Šta znaš? Ko trči? Gdje budale? Kao majmuna šta radi? Kako ga nije pojela još uvijek? Pa ne znam, možda trča po lavi, nisam znao, to neš novo. Vidi, ovo je skočio u lavu, gle, pliva. A, biti. A možda zbog difficulty ješ ime, a? A nije, nemoj da uskačeš, ovo je pogino sad, vrati. Dobro, vrati.
Da to je budala, pa mislim ljudi može i onda preživjeti, ne vredi, ovi si je preživljavali, gled. Znači, nevjerovatno. Ovo ne, ovo je easy, prelako, prelako. Ne, ovo je prelako, da, za nas ljudi moji, znači... A, za policiju. Jeste da je Šime poginuo 2-3 puta, gdje je Šime da je na tabeli? Gle, nema ga na tabeli, bože, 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 ništa, uklonimo tabelu, bez veze. Kad nema tu Šime dalje, šta će nam tu tabela? Molim, imaš 10 bodova više od mene. Moj si igra sa životom. Ma gdje imam, ja to ne vidim, ja to ne vidim, gdje to? I opet ova mapa glupa. A, evo ga piše, Šime Čorogrovac 60, a pa dobro. Koja je opet ova ista mapa? Pa da li je moguće, ljudi moji, pa da li je ovo moguće, pa ne znam da je ovako najlakše stvari. Pa evo, sad će mi ovo lagano, znači dođemo evo ovdje, stanemo na ovog Joshu i to je to, evo viš, Joshu tu stoji ravno, ja gore, eto ga. Joshua. John Wayne, Bruce Wayne, Bruce Willis. Bruce Lee, brad. Bi je dobar čovjek, brad. Priča se da ga otruvala žena, brad. Da, ko, tako Šime, postađe tebe. Eto, da Bog da i tebe. Pa dobro, reći bar imeti ženu za razliku tebe. Opa, ko je to rekao? Ne, ne, ljudi, ja njega nisam prozivao. Ne, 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 ne. Da neko ne sveti, to možda pogrešno. Ne, ne, ljudi, niste svjesni, znači već, samo. To su pretnje, to su, ljudi moji, već pretnje, to vi sami znate sigurno, da vam meni sad vratno već pretnje. Iz ljubavi da mu tri rebra izvadim, slučajno. E, vidite, ljudi, to, vidite, to je već fizički kontakt, to je već ozbiljno pretnje. Halo! Šime, Čuroglavi, kako je ono dvojica lete, brate? Di? Eno, u zraku. Pa baroni. Mislim, u vazduhu, kako god ćeš da kažeš. Evo baroni. A pal... U tom grmu leže zec, ljudi moji. U tom grmu grmi zec. Tu je viče problem, tu je problem. Šima, još ti poginu. Hoćeš ti prestat? Pita, možeš ti da poginu. Hoćeš dostate? E, jel ono Šime na kaktusu? Jel, Šime prvi ljudi koji sljedeći ovaj, gori u lavi. Če da imamo sad? Ne. Da, ja se nadam da će još malo porastiti lavo. Nemoj, nije valjda će se završiti na ovom nivou, da neće poginuti. Jel ovo moguće, ljudi moji? Jel ovo, ljudi moji, moguće da će... Sam doktor, zna se ko je doktor. Ne, nije valjda, šteta. Iskreno navija sam, ljudi moji, iskreno navija sam za lavu. Mislim, nije žalim se ja. Tako da, ljudi moji, jesu iskreno. Nadam se te žirio ovom videu. A, niste. Ne... Alo. Znači, ne pitiš se ti. Molim, ko je to rekao, komšije? Tako, ljudi moji, se nadam ste uživali video, ako jeste, ostavite like, share i subscribe, a mi ćemo se vidjeti u narednoj epizodi. Do tada, veliki pozdrav se vas, ljudi, i čas!